Da vam ja nešto samo objasnim na brzinu. Uvijek budite pozitivni, sretni, znači nemojte se nikad nervirati u životu jer ono, ništa ne to od nervoze, bukvalno. Samo sebi štetite, znači, što, koliko god je teško, brate, ili će proći ili neće. Ne mora sad ti još sa nervozom kontaš to da još bude gore. Kontaš, nema potrebe da se nerviraš. Aj, udario sam se u ruku, našao sam pukao kameru, od sam imao, slomio sam prst. Aj, slomio sam prst,